Pisali su pod ženskim imenom Carmen Mola, davali su godinama intervjue pisani medijima, pa je tako univerzitetska profesorka, majka troje dece, koja piše ultranasilne i jezive romane, bila marketinški dobra podloga za ono što je usledilo. Dobila je književnu nagradu Planeta u vrednosti od 1 milion evra. Ono što je izazvalo žustre reakcije je što se na prijemu nagrade nije pojavila Carmen Mola, već trojica Španaca, koji u stvari stoje iza pomenutog pseudonima i fiktivnog lika. Da li su oni prevarili javnost i čitaoce ili su samo zaštitili svoj život koji nema veze sa književnošću, kako oni tvrde? Može li se pisanje pod pseudonimom iza ženskog imena shvatiti kao trik za popularnost i prodaju knjiga? Gosti Probudi se su novinarka i spisateljica Vesna Dedić, koja se uživo uključuje u naš program, dok je moj sagovornik u studiju, pisac Igor Marojević. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. I Igore, koja je bila vaša prva reakcija kada ste čuli ovu informaciju? Ja sam pročitao bio roman takozvane Carmen Mole prvi, koji se, mislim da je naslov bio Ciganska verenica, i to je dosta dobro. Mislim, u okviru žanrovske literature to je dosta dobro, a i sad kad ste čuli ovu informaciju, oprostite, kad ste čuli ovu informaciju da iza toga stoje trojica muškaraca, jeste krenuli da vraćate film da vidite da li se tu oseti to takozvano žensko ili muško pismo? Pa ja sam se morao prepoznati, zato sam napisao knjigu Priča iz ženskog ugla potpuno Beograđanke. Međutim, šta treba znati? Da je potpuno legitimno, naročito u hispanskoj književnosti, pisati pod pseudonimom. Najčuveniji primjer su dali Jorge Luis Borges i Adolfo Bioy Casares, koji su tokom skoro 40 godina pisali pod pseudonimom Ače ili H. Bustos Domek, a najčuvenije što su uradili jeste knjiga Šest problema za Don Isidra Parodija. Treba znati da je i prva dodela premije ove nagrade Planeta 1952. dodeljena pseudonimu, jer u doba frankizma teško da bi čovjek koji se zvao Juan José Moreno Sánchez, koji je bio republikanac, koji se borio protiv desničara, koji su pobedili, uzeo tu nagradu da se nije pojavio pod pseudonimom. Inače, ta nagrada je kontroverzna od početaka. Prvo, eto, vidite kako je počelo s njome. Zatim je dobio 1957. Emilio Romero, koji je bio frankistički cenzor. Zatim je 1994. godine su Ernesto Sabato i Miguel Delibes javno istupili iz, nisu želili da pošalju romane, zato što im je obećana nagrada ako pošalju romane, što je neregularno. Zatim je 2000. godine dobila spisateljica Maruja Torres, koja je, to je jako loše što ona piše, znači to je nagrada koja je ponekad za najkomercijalniju knjigu, ponekad za najbolju, jer tu je jako puno dobrih dobitnika bilo. A što se tiče ove trojice dobitnika, ja mislim da je to potpuno legitimno što su njih trojica. To su Jorge Díaz, zatim Antonio Mercero, i Jorge Díaz je napisao recimo 4 romana, Agustin Martinez je napisao 2 romana, a ovaj treći Mercero je napisao nekoliko scenarija. Oni su zaista umeli da napišu roman i svaka im čast, i po meni je to potpuno zasluženo, mada nisam čitao knjigu, u stvari voleo bih da znam. E, dobro, sad samo da uključimo Vesnu. Vesna, evo, Igor je naveo u istoriji, a ima ih dosta i pored ovih primera, kada su određeni pisci pisali pod pseudonimom. Ima li trenutak i situacija kada je to opravdano, i evo kada iz nekih političkih razloga određeni pisac pribegne tome, a kada je neopravdano? Ukoliko uzmemo u obzir da su ova trojica Španaca napravili lik te fiktivne spisateljice. Dobro jutro i tebi, Igor, od Evena i gledaocima Nove S. Pod jedan, pod dva, meni u cijeloj priči od juče kad sam čula tih 1 milion evra ne izlazi iz glave. Ta nagrada mi se mnogo sviđa i ja bi zbog 1 milion evra predstavila se, ne znam, i kao crnkinja, i kao Španjolka, i kao, znači, vredi. S druge strane, dokaz da potrebna su tri muškarca pisati da bi pisala kao jedna žena, da bi pisali kao jedna žena, to je
meni kao žene pisu, jako se to dopada. A treća stvar, zaista u umetnosti je sve dozvoljeno. Svi smo mi svesni, i Igor to isto mnogo dobro zna, da i kod čitalačke publike uvek postoje neke vrste predrasuda koje su nekad i rodnog karaktera. Pa žensko pismo, lako pismo, muško pismo, mnogo pametno pismo. Znamo, recimo, J.K. Rowling, kada je objavila Harry Pottera, ona je to pisala u namire da to bude literatura za dečake, pa bi u susretu sa predrasudama da jedna žena ne može da piše literaturu za dečake, nije stavila svoje puno ime, već je stavila inicijale J.K., samo prezime, tako da je u umetnosti sve legitimno. Ali kako onda komentarišete to što su španski mediji preneli raznorazne komentare feminističkih pokreta koji smatraju da su žene u ovom slučaju prevarene jer su žene mahom bile čitateljke ovog romana. Jel imaš te utisak, Vesna, da su prevarene? Ne imam, naravno, utisak da su prevarene. Evo, ja upravo ovih dana završavam roman Nisi kao on. I evo, prvi put ću reći, pišem ga u muškom licu i ne mislim da će biti prevareni ni bilo čitaoci, bilo čitateljke što jedna žena piše. Sad, verovatno bi roman bio, opet se vraćamo na predrasude, mnogo bolje ocenjen da se ja potpišem kao muškarac. Pa evo, muškarac piše u prvom licu iz muškog roda. Tako, to su besmislice. Ono što je lepo u cijeloj toj priči, mi živimo u nenormalno vreme kada se neki nenormalni događaj prezentuju kao normalni, a sve ono što je normalno odjednom postaje skandal. Ovo je lepa priča i meni se sviđa, čak i ako je marketinški trik divno, ajmo da pričamo kako je wow, nešto se desilo u nekoj Španiji, oko milion evra, tri duhovita muškarca i talentovana su radila nešto, eto, svetska senzacija. To mi se mnogo više sviđa od onih prvih pet vesti koje imamo jutros na vestima. Igore, dakle, jel vi imate utisak da je čitalac obmanut, da su čitateljke u stvari obmanute i koliko se sam čitalac vezuje i za tu osobu koja je pisala? Dakle, niste vi nama neki tamo fiktivni ljudi, mi vas znamo i negde se možda konektujemo i sa vama ovako kako vas vidimo u medijima, pa onda i kroz tu prizmu doživljavamo određeno delo. Da vam kažem, to je sada trend zaštita ženskih prava. Ja se borim za ženska prava također, ali mislim da je u ovom slučaju nema mesta toj borbi, da je to besmisleno. Zašto muškarci nisu protestovali, što su obmanuti, što je Thomas Pynchon bio nedodirljiv, recimo, što se nije znalo ništa o Selingeru. Ja bih lično najviše volio da mogu da pišem pod pseudonimom, da se ne izlažem javnosti više nego što je to potrebno, ali nemam ekonomskih uslova za to, imam samo ime i prezime koje mogu da iznajmljujem i eto, silom prilika se potpisujem kako se zovem i izlazim na medije, ali inače to ne bi bio slučaj da imam uslova. Tako da nemam utisak da je iko obmanut. Najvažnije je, naravno, trebalo bi pročitati ovu knjigu. I treba još reći jednu stvar. Fond za nagradu nije milion, nego 1.200.000 evra, zato što postoji finalista jedan koji dobija 200.000 evra, što je također zgodno kod Planete. Inače, to je jedina sličnost Planete sa Ninovom nagradom što se nekoliko dana pre zna dobitnik otprilike, pa smo tako imali za dodjelu 2020. godine. Neki su već javno govorili ko će dobiti Ninovu nagradu i zato je ona, to je jedan od razloga zašto je ta nagrada pala. Eto, to je jedan od razloga zašto je Planeta pala, a možda bi ova nagrada mogla da digne Planetinu nagradu. Vidjet ćemo dalje. Ova dodjela. Da, pa medijski je sigurno digla. Evo, mi sada pričamo, a pretpostavljam da mnogi nisu znali za nju. Ali ono što je interesantno i što ste adekvatan sagovornik za ovu temu je vaš roman Beograđanke. Vi ste to pisali iz vizure osam junakinja i tada se govorilo da nijedna zbirka pripovedaka nije tako odjeknula, baš zbog činjenice što jedan muškarac piše u prvom licu osam žena. Pa kako je to izgledalo? I zašto ste pribegli tome? Evo, sad ja moram da napravim jedan krug kako bih to objasnio. Znači, a inače, pred objavljivanje te zbirke priča, ovo je roman Prave Beograđanke, zbirke priča Beograđanke, uglavnom sam od kolega čuo pa kako ćeš moći pisati iz ženskoga
ugla. Pa ovako, ja sam 2011. objavio roman Majčina ruka koji je bio vežba zaista za knjigu Priča Beograđanke, jer sam tu uspeo u Majčinoj ruci da napišem roman iz pozicije dečaka od 16 godina, 15-16 godina. To je bila prva vežba. I ako sam to uspeo, sledeće 3 godine sam se bavio psihologijom žena, razlikom percepcije žena, u odnosu na mušku percepciju, razliku u vokabularu i druge neke razlike. Čitao sam raznu stručnu literaturu, upoznavao sam žene različitih razdoblja i ispalo je, inače ta knjiga se ne bi toliko dobro prodala, jer to je jedini moj hit, zbirka priča Beograđanke, da je to urađeno verodostojno. Da nije autentično, da. I sada, tako sam došao, kombinujući te tuđe glasove, znači, mislim da je roman Polifonija, to je Bahtin, on je definisao roman kao Polifoniju na primjeru romana Dostojevskoga, tako sam i došao do ostataka sveta gde uglavnom su tuđi glasovi, muški i ženski, i koristim priliku da najavim večerašnju završnu promociju tog romana u Novom Sadu u Gradskoj biblioteci u 19 sati. Inače, to je jedan deo gde ja mogu da se povežem sa ova tri dobitnika. E sad, kako je pisati u četiri ruke? Oni su pisali u šest, to ne znam. To bi bolje objasnile kolege Vladimir Kecmanović i Dejan Stojković, koji su uspjeli da napišu roman o Andriću u četiri ruke Kajino Vožiljak. Da, Vesna, kod vas je specifičan slučaj. Dakle, vi ste pre svega novinarka, pa onda spisateljica. I pretpostavljam da svi oni koji čitaju vaše knjige su negde konektovani i sa vama kao javnom ličnošću. Jel mislite da je to prednost ili ne? Pa, sada nešto. Ja i Igor smo kolege s fakulteta i nas su na fakultetu učili da je jedna vrlo zastarela književna teorija posmatranje književnog dela kroz prizmu biografije pisca. I to kažu da ne valja. Ja lično mislim da svako književno delo treba posmatrati i kroz biografiju pisca. Ja ne bežim od toga i potpuno svesna od prvog svog romana da će i čitaoci i kritike imati u glavi da sam ja M žensko, M da su glavne junakinje žene i da će to obeležiti kao žensku literaturu. Ja sam to prosto prihvatila. Naravno da svoje romane koristim i za negde skretanje pažnje javnosti na sva pitanja takozvane ženske situacije, položaja žena, zvuči birokratski u ovoj zemlji, ali isto tako tvrdi malo pre ovo što je Igor pričao oko svog dela Beograđanke. Ja sam kao žena celog života više zainteresovana za muškarce nego za žene. I ja, iako sam pisac onoga što neki nazivaju laka ženska literatura, ja tvrdim da ja mnogo bolje opisujem muške karaktere. Isto tako mislim da recimo u knjizi Beograđanke Igor, koji je celog života vrlo zainteresovan za žene, možda bolje poznaje žene i piše o ženama nego što to činim ja. Da, evo, Igor, izvolite. Pa, Vesna je rekla jednu zanimljivu stvar, a to je, nas su stvarno učili na fakultetu, mi jesmo bili kolege, da je biografska kritika prevaziđena. Međutim, zanimljivo je da se ona vratila u svetu, ali ne kao, nekad je biografska kritika bila presudna. Sad se vratila kao kontrolna instanca i potpuno je dozvoljeno sada i legitimno tumačiti delo pisca pozivajući se i na njegovu biografiju. I Vesna je u pravu, za mene odavno važi da bolje poznajem, da bolje pišem ženske likove od muških. To je još od prve novele. I sećam se da je baš Vesna predstavila, da sam s Vesnom predstavio taj roman tada na RTS-u. Da, a koja je razlika i da li možemo da poredimo ovu priču sa pseudonimima sa onom pričom o ghostwriterima, odnosno vi sad meni napišete knjigu, a ja je potpišem svojim imenom. Je li to potpuno amoralno, a ovo je moralno ili ne? Ja mislim da to uopšte nije amoralno. Mislim da je to posao. Jednostavno, okej je da ako je čovjek plaćen i da je kod njemu u redu da on ne bude potpisan, da dobije novac umjesto toga, da to i učini. Poslanik se bave teoretičari, ako bude vredno bavljenja,
time ko stoji iza dela. Ja ću dati jedan primjer iz arhitekture. Ovde je manje, a u Španiji je više poznato da recimo Gaudi uopšte nije projektovao nekoliko svojih dela, da su to radili takozvani njegovi crnci, crnci u pejorativnom smislu, zato što oni nisu završili fakultet. I Berenger je recimo uradio nekoliko izvanrednih građevina i jako se velika polemika razvija oko toga i to je po meni sve okej. Znači, a i danas, recimo, u Barceloni postoji slučaj da arhitekte koji imaju i ime, i delo, i infrastrukturu, plaćaju ljude za ideje i potpisuju ih svojim imenom, a ovi za odvrat dobijaju platu. To je po meni skroz okej. Borili smo se na kraju krajeva za liberal kapitalizam, evo ga, i to je sastavni deo. Znači, ja ne vidim ništa sporno u tome. Vesna, vi? Ja ne vidim ništa sporno, bilo šta da se dešava u umetnosti, sve je to lepo, sve je to legitimno i mislim da ne treba da bude izloženo niti osudama, niti predrasudama. I ova priča o španskoj nagradi mislim da je ulepšala i televizijske vesti, i novinske strane i evo... Retke su prilike i u našem jutarnjem programu da se evo ovolika minutaža posveti nečemu što se dešava u svetu književnosti. I to je u celoj priči lepo. Da, hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili sa nama. Da napomenem, dakle, Novi Sad večeras u 19 sati. Tako je, gradskoj biblioteci uz učešće Dragane Bošković, Zorica Nikolić i moje neznatnosti. Da, i Vesna, vi... Ja večerak u biblioteci Obrenovac u 20 časova očekujem veliki broj svojih čitateljki, tako da družimo se. E, hvala. Igor, a vi očekujete čitateljke ili čitatelje? Pa, ja sam ovim romanom, pošto su malo teže teme, uglavnom izgubio čitateljki, dobio čitaoce. Večeras očekujem više čitalaca nego čitateljki, ali ubrzo će se to promeniti sa mojim sledećom knjigom. Sve za lepotu udereti. Aha, Vesna, da se kod vas potkrade neki čitalac. Verniki su čitalosti, ali stani bre, Igore, kako možeš da kažeš, pošto je teža literatura, ona će biti muškarci. Kao žene ne čitaju tešku literaturu. Ne, to sam da kažem teža, u smislu ima mnogo krvi, o Jasenovcu se piše, a složit ćeš se da žene manje interesuje. Ne, interesantno, žene više čitaju prozu, ali historiografsku prozu više čitaju muškarci. Eto. Da budem precizan. Žene su inače intuitivnije. Eto, budi precizan. Da, pa ja sam vrlo precizan. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili sa nama. Evo, osvežavajuće ovoliku minutažu posvetiti književnosti, pa makar bio i ovaj povod na početku, ovo prevara ili ne, da ili ne, ali složili smo se da nije na kraju. Hvala još jednom. Hvala. Hvala još jednom. Prijatno.